Sve vreme osjećam da u sebi nosim kvalitete rasnog srpskog političara. Pazi, rasnog srpskog političara. Ja sam se vladao skupštinski pokret, skupštinski rečnik. Samo da me pozovu skupštinu. Samo to. I ništa. Daj si, skupštinski pokret, to sa vladom ovako. Samo skinem ton, da me ne zvonjuje ton. Znaš, o, vidim, oni se muvaju po skupštini kao da su jeli besta goveda. To znam ja. Pa kad navali na onu govornicu ko goveda na Ćupriju, kad navali na to, pa to znam ja. Pa ja bih polomio komače muškatlu. Pa oni sa mnom ne bi imali šanse. Ja kad bi se dokopao one govornice, pa meni bi od one govornice mogli samo da odštemoju. Pazi, govornica se hvata kao fliperi. Obavezno je u toku govora da se tiltuje. To mora. A kad dođe zgodno, kad ti dođe zgodno, zbog poštovanja prema predsjedniku skupštine koji je iza, ti se malo naguziš i malo vrljaš ovdje. Nije skupštine, pazi, a sve vreme osjećam da u sebi nosi kvalitete rasnog srpskog političara. Rasno. Prvo, ja sam hrabar. Ja se sramote uopšte ne bojim. Što je vrlo važno za srpskog političara, da se ne boji sramote. Znaš kako mi je bilo? Jede, ako mi veruje, ja baksuzam, niko da me pozove u skupštinu. Ako mi verujete, hoću da skuvam sebi nešto da pojedem, ja umjesto ulja sipo sirće. Bog te. Ono je ispalo kiselo da namigneš na rođenu sestru. Ma ne, bio sam izgubio čulo ukusa. Bilo mi sve jedno da li ustima držim sisu ili ajvar. Znaš, ono, potpuno je da. Ma ako mi verujete, crne mačke su izbegavale da im ja pređem preko puta. Pa kažem ovako, pa Milane, Bog te ne ubio, pa ti da ispadneš iz aviona, iznad fabrike čokolade, pa ti bi upao u računovodstvo, jedno te. Pazi, prvo, hrabar, drugo, ja imam dobro pamćenje. Imam dobro pamćenje što mi omogućava da lažem. Pazi, ja lažem i privatno, zamisli za narod. Treće, ja imam oštar jezik. Ja sa mojim jezikom mogu da podrezujem živu ogradu. Evo primjer. Koba Jagi, ja sedim u skupštini. Kao ja sedim u skupštini, neko tamo iz opozicije ustaje, napada moju vladu da je promašila cilj. Moja vlada je kao promašila cilj. Ja ustajem, branim vladu. Lako je vama da govorite ružno za moju vladu. Ajde, kad ste tako pametni, setite se pa kažite nešto lepo. U, nevalja, ovo nije ovo dobro. Nevalja. Ja sedim u skupštini, neko tamo iz opozicije ustaje, napada moju vladu da je promašila cilj. Ja ustajem, branim moju vladu. Zna narod. E, ovo zna narod, to moraš da kažeš. Obavezno. Zašto? Zato što je pamet najbolje raspoređena stvar na svetu. Niko se do sada nije žalio da ima manje pameti, jel tako? I kad ti kažeš, zna narod, narod glup ko će uskio, ma nema pojma, a čemu ti kažeš, zna narod, on kaže, a pa da, ja znam, onda zna. A onda oblog. Šta ste rekli? Da je moja vlada promašila cilj? Tačno, ona je promašila cilj, ali to se ne zove promašaj. To je strategija. I to strategija zasnovana na mudrosti vekova. A mudrost vekova kaže, ako pogodiš cilj, promašio si sve ostalo. A moja vlada nije blesava da zbog onog malo ciljića promaši onoliko sve ostalo. Ona je činjenica, promašuje cilj, a zato pogađa sve ostalo. I tako cilj uteruje stravu, psihološki ga napada, pitanje trenutka, kad će cilj da izgubi živce, izađe i piše, čš, izvrši samoubistvo. Tako se brani vlada, Vajo. Dobro, svi bi posle ovoga čestitali predsjedniku, ne bi meni prišao, kakve to veze. Pa šta, i krava se oteli, svi posle čestitaju veterinaru, jel tako? Nema veze.